Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. Danas vam dajem jednu super ideju za super brzi ručak iz rerne. Ovdje sam, kao što vidite, sipala malo ulja, a sada sam dodala i malo soja sosa. Zatim dodajem jednu kašiku suvog začina, odnosno vegete, i od suvog začina dodajem još i malo bosiljka. Zatim dodajem i malo origana. I na samom kraju dodajem i malo bibera. Naravno, vi dodajte ono što vi volite, one začine koje vi volite u jelu. Sada ću sve ovako dobro promešati da se sjedine. A zatim sam ovdje spremila 4 velika krompira. To je otprilike 1 kg krompira. I sada ću sav taj krompir ovako da uvaljam u ovaj sos od ulja i začina. Daće jako lepu aromu i ukus. Sada sam uzela jednu tepsiju srednje veličine i poređat ću prvo ovaj krompir koji će biti zaista jako ukusan. Ostalo mi je još malo sosa, pa sam onda pripremila ovdje i oko pola kilograma sveže slanine koja je već bila iseckana ovako i skroz ću je uvaljati u ovaj naš savršen sos i onda ću da preko krompira poslažem ovako i slaninu. Zaista dugo nisam pravila ovaj ručak, a jako je brz i izuzetno ukusan i mislim da će svi ljubitelji mesa i gurmani voleti ovaj ručak zato što je pre svega brz, a jako je ukusan. Sad ovdje imam nekoliko paprika, neke su šiljate, neke su babure. Ja ću ih ovako poređati preko mesa i krompira. One će pustiti naravno svoju aromu i ukus pa će dodatno jelo biti finije. Malo ću još pouljiti i na kraju dodajem par kašika vode. Ovo uvek radim kada pečem nešto u rerni da mi se meso i krompir ne bi zalepilo za tepsiju. Ovaj ručak sada ide na pečenje u već zagrejanu rernu na 200 stepeni. Sve ukupno sam pekla tačno sat vremena i 5 minuta. Nakon toga sam isključila rernu, a ostavila sam još nekih 10 minuta na toplom da stoji i onda je sve bilo spremno. Kao što vidite, ovo je stvarno super brz i veoma ukusan ručak. Ja vam sad pokazujem kako se slanina jako lepo ispekla i evo kao što vidite ništa se nije zalepilo za tepsiju, što je jako važno. Sada ću da pospem sa svežim peršunom i ovdje sam kupila neki kari u spreju. Iskreno da budem, prvi put ga koristim. Ne znam da li ste ga vi probali. Ako jeste, pišite mi u komentarima kako se vama čini. Ja kada budem isprobala, javit ću vam utiske. I evo sada ću da postavim sve na tanjir, dodajem još malo svežeg peršuna i u svoju porciju dodajem još malo kari jer ja to zaista i volim. Ovo je jako lepa kombinacija, veoma ukusna i najvažnije izuzetno brza. Nadam se da vam se ovaj predlog ručka dopao. Nadam se da ćete isprobati da ispečete i pripremite slaninu na ovaj način i da sam vam dala jednu ideju za brzi ručak. Mi se vidimo u nekom novom videu, a do tada ljubim vas sve puno.